a gost Hronike danas je Tomislav Momirović, ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Dobar dan. Dobar dan, Slađana. Zaista tragične vesti. Jesu tragične vesti. Šta je ono što se do sada zna o uzrocima ove nesreće u Ovčar Banji? A dozvolite mi pred svega da izrazim saučešće porodicama nastradalih. Zaista se desio jedan tragični događaj i događaj koji će biti ispraćen jednom kvalitetnom istragom. Sve što bi rekli i da prejudiciramo tu istragu ne bi bilo adekvatno, a naročito ako jedan ministar govori o tome praktično neposredno nakon događaja. Ono što bez ikakve sumnje danas znamo da stanje tog mosta nije bilo nepoznato za nadležne državne organe. I je li adekvatno obeleženo mesto? Dozvolite, molim vas, to će naravno utvrditi istraga. Ne bi bilo fair da ja sada govorim o tome, niti imam neophodne informacije. Ali ono što znamo je da je nadležni građevinski inspektor lokalne samouprave doneo rešenje kojim zabranjuje korišćenje tog mosta. I daje nalog tačno kako da se on, da tako kažem, rekabilituje, rekonstruiše, da bi bio ponovo u funkciji. Kako se desilo da od rešenja kojim se zabranjuje korišćenje mosta, do toga da mi imamo po nekim svedočenjima i 50 ljudi na tom mostu. To mora da utvrdi istraga i mi kao nadležni organi moramo da budemo odgovorni i da sačekamo adekvatne rezultate koji će dovesti do toga da utvrdimo odgovornost koja mora da se utvrdi. Ovo je jedan ozbiljan događaj, ovo je jedna velika tragedija. I ako mi dozvolite, danas smo imali sednicu vlade, zaista nas je ovo sve pogodilo. Zaista pričamo o jednoj tragediji, a mi smo kao vlada, čini mi se, baš vezano za Ovčar Banju, doneli jednu radnu grupu, predsednica vlade, nadležni ministri. Velika sredstva smo alocirali, baš da bi doveli turiste. Obnovili smo putnu infrastrukturu, obnovili smo železničku stanicu, obnovili smo Vidikovac. Želili smo da dođu ljudi. I evo, ljudi su počeli da dolaze i ovako nam se nešto desilo. Voleo bih da građani imaju poverenje u nadležne organe, svakako će istraga utvrditi odgovornost i na kraju te istrage znaćemo koji su rezultati i ko će snositi odgovornost. Jasno. Sigurno ovakvih mostova postoji još u Srbiji. Hoće li ovo proizvesti kontrolu svih sličnih ili ovakvih mostova u zemlji? Imajte na umu da mi imamo više od 3000 mostova samo u drumskom saobraćaju. Imamo veliki broj mostova na železničkom saobraćaju. Jasno, ali ovi su specifični. Pa jeste, ovo su praktično mostovi koji nemaju nikakve papire, koji su izgrađeni 50-ih, 60-ih, ponekad i početkom 20. veka. Ali tim pre kontrola mora da bude veća na takve. Apsolutno, apsolutno. Ne postoji ni jedan akt koji može da abolira nečiju odgovornost. I mi ćemo to utvrditi. Ali ponekada, a nadam se da ako smo pošteni, to ćemo i prihvatiti, često imate ljude koji i posle zabrane, posle, da tako kažem, ograđivanja prostora, sklanjaju i koriste tu infrastrukturu jer im tako život čini komfornije. Bliže im je da tu da prođu. Mislim, to se dešavalo. Ne kažem da je to ovde slučaj. Zaista, ne želim da prejudiciram, ali se više puta to dešavalo. Hoće li neko da ih kazni ako to rade? Da vam kažem, apsolutno mi kao nadležni organi, različiti republički i republički, sankcionišemo i kažnjavamo ljude. Jako je teško ako vi nemate tu svest. Pričam uopšteno, molim vas, uzmite me sa rezervom, da ljudi sami uklone barijere koje postave građevinski inspektori i koriste tu infrastrukturu kao prečicu. Jednostavno, to je nešto sa čime se mi često suočavamo. Ponekada je situacija takva da vi nemate kvalitetno alternativno rešenje i onda je tim pre teško sa nekog moralnog aspekta kazniti čoveka koji koristi tu da li je most ili šta god, iako je nebezbedan, ali mi moramo da budemo ozbiljni, moramo da budemo konzistentni i dosledni i da sankcionišemo sve ljude koji koriste ovakvu infrastrukturu. Da li su ovi ljudi bili svesni? Verovatno nisu. Turisti. Postavljamo pitanje su turisti, ali... Turisti koji nisu ni znali u što se upuštaju. Još jednom ponavljam, istraga će biti sprovedana, istraga će utvrditi ko je odgovoran, ti ljudi će odgovarati i oko toga nema nikakve dileme. Jasno, o svemu ovome naravno više u našim narednim informativnim emisijama i kada na kraju kraju budu poznati rezultati istrage, o tome će se govoriti danas. Moram da vas pitam još jednu stvar. Jesu li zamenjeni delovi na kontaktnoj mreži? Mislim, sad ispade, ali takav je dan. Prosto dan donosi i pitanja. Da vam postavljam sva ta neka pitanja o nekim događajima koje su se dešavala što prekjuče, što evo danas na kontaktnoj mreži Beograd-Novi Sad na pruzi. Nije lako
razgovarati o drugim temama posle ovakvog događaja. Jasno. Ali mi moramo da se bavimo i drugim pitanjima. Svakako imali smo jedan jako neprijatan događaj prethodnih dana. Je li to ponos popravljen? Naše železnice je bio predmet jedne teške krađe, jedne organizovane grupe bestidnih kriminalaca koji su zarad sitne protivpravne imovinske koristi napravili veliku štetu za železnicu, napravili veliku štetu za našu državu koja je počela da podiže infrastrukturu železnice u ovoj zemlji. Mi smo izgradili najbolju prugu u istočnoj Evropi. Idemo 200 km na sat između dva najveća grada u Republici Srbije. Pogledajte kako je to dostignuće celoj nacije. Svi građani ove zemlje. Mi smo zaista, kad kažem mi, mislim pre svega radnici, ne mi u ministarstvu, nego radnici železnice su prethodna dva dana radili bukvalno bez prestanka da bi što pre vratili prugu funkciju. I od jutros je pruga vraćena u funkciju, vozovi idu 200 km na čast, ponovo je red vožnje 33 minuta između Beograda i Novog Sada. I ne samo Beograda i Novog Sada. Tu je Inđija, Stara Pazova, Nova Pazova, Sremski Karlovci, Zemun, Batajnica, svi ljudi koji idu na posao, da li u Beograd, da li u Novi Sad. Ljudi koji koriste infrastrukturu koja je među najboljim u Evropi. Ako mi dozvolite, mi smo, kada pričamo o ovoj deonici, kada pričamo o ovim vozovima, rame uz rame sa jednom nemačkom ili švajcarskom. Ja ne kažem da smo mi dostigli taj nivo, taj standard, jer to je bilo istina. Mora se počne svakako. Ali negde mora biti početak. Mi zaista napredujemo u tom smislu. Železnica se ponovo podiže. Imamo tri puta više putnika nego prethodne godine. Sutradan otvaramo nove koloseke za Rumu, Sremsku Mitrovicu, Šid, kao i za Šabac i Loznicu. Pazite, to je više od 200.000 ljudi koji će sutra, od sutra praktično imati kvalitetnu železničku vezu sa Beogradom. Dobro, ono čime mi također možemo da se pohvalimo, to jeste i veliki broj putnika na Beogradskom aerodromu. I sigurno ste i vi, kao i mi, čuli komentare, tamo su veliki i ozbiljni radovi i sada oni koji dolaze budu i ljuti, i iznervirani, jer tamo morate sada dok su radovi da se sudarate i sa radnicima i sa svima ostalima. Kako napreduju radovi na rekonstrukciji i kada će zgrada Beogradskog aerodroma dobiti svoj konačni onako izgled? Moram da kažem da nisam samo čuo, nego sam posetio, video više puta, govorio sa našim partnerima izvan SIA. Ja moram da kažem ljudima da mi imamo jednu od najboljih svetskih kompanija kada pričamo o upravljanju aerodromima u našoj zemlji. To je jedan od najvećih poteza Vlade Republike Srbije. Naravno da tu investiciju prati jedan veliki investicioni talas u celu zgradu, u piste. Naš aerodrom ima površinu od 55.000 kvadrata. On će imati više od 100.000 kvadrata. On će se duplirati. To pričate o zgradi. O zgradi. Mi očekujemo, mi smo 2019. rekordne godine imali nešto više od 6,2 miliona putnika. Mi očekujemo za dve godine da bude oko 15 miliona putnika. Znači, ne duplo više, nego skoro trostruko više. A kada će zgrada bude gotova? Konačno? Znači kako, investicioni ciklus će trajati više od decenije. Ali mi očekujemo da će ova primarna infrastruktura, znači zgrada koja će postati novo obeležje, aerodrom će potpuno drugačije izgledati, već za godinu do godinu i po dana. Mi želimo što pre da stavimo u funkciju tu zgradu. Mi želimo da taj aerodrom bude ponos, da to bude ubedljivo najbolji aerodrom u jugoistočnoj Evropi. Ali ne možemo da dozvolimo ni da ljudi, tako kažem, zaustave svoj posao da bi rekonstruisali zgradu. Ja moram da kažem da sam i lično davao veliku podršku Mansiju da nastave sa investicijom, da ubrzaju investiciju, da ne stopiraju dolazak putnika i odlazak. Naravno da to ima svoju scenu i izvinjavam se ljudima i molim ih za razumevanje jer mi ne možemo da se odreknemo tih putnika, mi ne možemo da se odreknemo svih ljudi koji dolaze u Beograd jer oni dolaze, donose prihod za našu sekundarnu i tercijalnu industriju. Oni podižu naš saobraćaj. To je naš cilj. Mi želimo da Srbija bude integrisana u evropsku ekonomiju. Ali ono što bi trebalo uskoro da bude završeno, to je obilaznica. I koje bi to putne pravce... Šta bi to trebalo da rastereti zapravo obilaznica? Ako mi dozvolite, posle 30 godina mi smo u situaciji da razmišljamo šta će se desiti kad završimo projekat obilaznice oko Beograda. Šta će se desiti kad svi oni milioni automobila i ljudi koji iz zapadne i centralne Evrope putuju ka Bliskom istoku, više ne budu morali da prolaze praktično kroz centar grada, jer Gazela je danas centar grada. Da ćemo da odahnemo. Evo ja ću da vam odgovorim. Da odahnemo. To je jedan veliki izazov, ali rezultat koji smo mi napravili, a to je da završavamo ovaj projekat, on je počeo da se radi 90. godine, pre 32 godine. Pogledajte kakav je to signal našim građanima, da vi projekte razlačite po 30 i više godina. To je nedopustivo.
Ja sam ponosan što sam deo ove vlade koja je odlučila da završi sa tim projektom. Od marta više neće postojati tema obilaznice oko Beograda kakva je postojala prethodnih decenija. Postojeći izazovi kako mi da omogućimo svim ljudima u tranzitu ili da ih skrenemo, izaberite koji hoćete termin, da ne prolaze kroz centar Beograda. Da sela bude zaista gradska saobraćajnica samo za ljude koji žive ili koji gravitiraju u Beogradu. Jasno. To će to značiti. Milioni vozila, teretnih i putničkih, više neće imati nikakvu potrebu da prolazi kroz centar grada. To će značiti manje aerozagađenja, to će značiti komforniji saobraćaj, to će značiti bolje uslove života. Došli smo do samog kraja. Znate šta moram da vas pitam? Ono čega smo svi svesni i slušamo ta upozorenja sa različitih strana. Izazovna zima nije samo pred nama, nego pred čitavim svetom. Da li to može potencijalno da ugrozi ove velike infrastrukturne projekte? Apsolutno, mi se nalazimo u jednoj krizi koja je bez presedana. Mi ćemo u svetu svuda. Da, nije naša kriza, mi zaista nemamo nikakve veze s ovim što se dešava u Evropi. Mi živimo praktično u neposrednom ratnom okruženju. Mi živimo u ratu dve najveće zemlje u Evropi koje su i sirovinska baza za celu Evropu. Taj rat je izazvao energetsku krizu. Cena električne energije, što je direktna posledica na našem tržištu, je porasla 10 puta ili aj nekaj sad 8 puta. Cena koju plaćaju naši građani nije porasla ili je porasla jako malo. I ja molim ljude da toga budu svesni. Cenu koju vi plaćate i struja koju vi koristite je subvencionisana u značajnom iznosu. Država to plaća za vas. Ja apelujem i molim sve ljude da budu odgovorni, da štede električnu energiju, da pomognu svojoj državi, da pomognu sebi, da pomognu svojoj deci. Jer ako ne budemo odgovorni, ako ne budemo svi zajedno u ovome, nećemo moći da izbegnemo krizu. Znate, pare ne rastu na drvetu. Mi moramo da plaćamo velike količine uglja, nafte, na kraju i struje. Dobri, a tek jasno, troškovi ali, dolaze. Kažem, ali kad bude hladno, ako nam ne puste grejanje, šta ćemo? Hladno bude ujutru i uveče. To nije na vama, to je na Ministarstvu za energetiku i na to planova. Svi smo mi zajedno u ovome. Ne krijemo se i ne bežimo od problema. Ni od jednog problema nismo bežali i trudimo se da, kako treba, informišemo ljude. Nećemo dozvoliti da domovi naših građana budu hladni. Ali molimo ljude da takođe budu odgovorni. I ako mi dozvolite samo da se vratim na početak pitanja. Rat je počeo u februaru. Da li je stao i jedan projekat? Mi gradimo 10 autoputeva i brzih saobraćajnica danas. Gradimo najbržu prugu u istočnoj Evropi. Ni jednog radnika nismo povukli iz gradilišta. Ni sa jednog gradilišta se nismo povukli. Pogledajte koji je to uspeh. Sačuvali smo nezavisnu politiku, nastavljamo sa investicijama, nastavljamo sa obilaznicom oko Beograda, nastavljamo sa brzom saobraćajnicom ka autoputu Miloš Veliki, koji će spojiti Surčin i Novi Beograd. Od Tošinog bunara i Vojvođanske vi izlazite na autoput Miloš Veliki. Potpuno nova perspektiva za Surčin i Novi Beograd. Najkvalitetnija infrastruktura. I to će olakšati u mnogome izlazak na autoput. E sad moram da... Apsolutno. Moram da vas pitam nešto, ako mi dozvolite, privatno. Vama se dešava vam se da objavite pa gotovo privatne snimke na društvenim mrežama, na Instagramu i tako dalje. Recimo, prošle godine, to je bilo prošle zime, ste objavili, negde ste išli na put, čini mi se, i objavili ste kako gurate auto u snegu. Kako budu reakcije ljudi kada vide ministra da gura auto? Mislim, što, kako da vam kažem, ni to ništa nije neobično, jer vi ste čovek. To je saista dobro pitanje. Nisam, da budem potpuno iskren, previše razmišljao o tome. Što se tiče tog posta, njega sam tendenciozno, naravno, objavio da bi pokazao ljudima da smo mi kao članovi vlade zajedno sa njima u tim okolnostima. Pao je veliki sneg u kratkom vremenskom periodu. Nemoguće je tako brzo ukloniti sneg sa ulica. Ali želeo sam da ljudi vide da smo mi svesni toga, da se trudimo da što više olakšamo ljudima u ovom slučaju saobraćaj. Jednostavno, naravno, komentari su različiti. Nekad su pozitivni, neki su negativni. Ja se nadam da su ljudi osetili i videli posvećenost. S druge strane, mi živimo u jednom svetu koji je, kako kaže Mark Zuckerberg, osnivač Facebooka, metasvet. Sve je dostupno. Socijalne mreže su preplavile tržište. Svi smo na njima. Jako je teško odvojiti privatan segment od funkcije ili dužnosti koju obavljate. Sad ovo možete sigurno da izdvojite. Šta vi smatrate vašim najvećim uspehom sada za vreme ministarskog mandata? Ja zaista ne posmatram sebe kao nosioca nekog uspeha. Ovo su uspesi ove vlade. Ovo su uspesi politike Aleksandra Vučića. Da vi radite u ovim uslovima 10 autoputeva i brzih saobraćajnica. Meni je čast što sam deo ove administracije. I ne bih želeo ni jednim svojim aktom, ni jednom svojim rečenicom
da sebe istaknem ispred svih ovih ljudi u vladi i naravno predsjednika koji je pokrenuo ovaj investicioni talas. Ja volim ljude da obrate pažnju koliko mi energije ulažemo. Mi smo zaista, svi ljudi koji su u vladi, dali smo sve od sebe da bi napravili neke iskorake u teškim okolnostima. Kad je bila korona kriza, mi smo postavili standarde kako se jedna mala, moderna i moćna država nosi sa ozbiljnom krizom. Mi smo davali humanitarnu pomoć čak i zemljama Europske unije. Mi danas to ljudi zaboravljaju ili nisu primetili, dajemo pomoć u regulisanju infrastrukture, u ovom slučaju rečne, jednoj državi Europske unije. Na tri kritične lokacije na Dunavu, u zemlje Europske unije, mi bagerišemo, omogućavamo da plovni put bude apsolutno prohodan, da bismo mogli između ostalog da dopremimo količine uglja koje su neophode za naš energetski sistem. Tako da ponosan sam što uspevam u svim okolnostima da istrajemo u realizaciji projekata. Ponosan sam jer se ne povlačimo. I uveren sam da će u budućnosti neki ljudi dati adekvatnu ocenu. Još jednom ponavljam, nisam ja taj. Ja sam deo tima i na to sam ponosan. Dobro, niste izdvojili ništa. Hvala vam što ste bili gost Beogradske brze pruge. Brza pruga. Beograd-Novi Sad, dva najveća grada u Republici Srbiji, povezana najkvalitetnijom prugom u istočnoj Evropi. Na to sam ponosan, ne lično, to nije moj uspeh, to je veliki uspeh. Izdvojili ste nešto, brza pruga. Teško je to ne izdvojiti, zaista. Hvala vam puno što ste bili s nama. Hvala vama.